Bože moj, dragi gmine, dobrodošli mi svi u još jedan video. Danas za vas imam nešto što znam da mnogo volite. I mislim, ranije sam radila isto takvu vrstu videa i znam da je uvijek lepa reakcija i da da vam se to sviđa i da volite da to šerujemo, a to su stvari koje sam dobila svoj rađena. Da, zato što je mala cuca koja obožava da dobija poklone, naravno, mislim, ko ne voli, da. Moj rođen je bio 7.7. i prošlo je već neko vrijeme, ali jedan deo poklona je već otišao u korištenje. Ali ovo je nešto što sam uspjela da, htjela sam ovo da sačuvam, stvarno da vam pokažem, da vidite kako izgleda, jer sam oduševljena. Ovako. Prva stvar, jako sam happy. Inače, kosa mi je jako nešto shiny, stavila sam malo više ulje nego što treba, ali dobro. Ovo je inače Essence Highlighter, onaj Rainbow. Jako je dobro, mnogo mi se dopada. Uglavnom, znači, prva stvar, oh my god, koju ću da vam pokažem. Da li ste spremni, da li ste spremni? Znači, da li, ako ću ja da sednem, ja ću vam sve ovo da izmodelujem i da vam snimim. Da li možete da, ne znam ušte kako da objasnim ovo čudo. Ovo je kao onaj mali trench coat, neki raincoat ili tako nešto. Znači, ono kao neka vetrovka, nešto na taj fazon. Ali ovo je specijalna vetrovka, ovo je za alijene vetrovka, za gmine. Za osobe poput mene. Obožavam. Uglavnom, evo ovako izgleda dole, ima cizer sa strane. Kažem, svakako ću vam to sve obući, da vidite kako na meni stoji. Mislim da sam možda mogla uzeti jednu manju, možda jednu manju veličinu. A šta ja znam, onda ne bi mogla recimo dole da obučem ispod nešto, neki duks ili šta god. Tako da u suštini sam srećna. I evo ovako izgleda nazad, znači sve je u tom fazonu. A ja imam ovakvu, to sam se tek sad setila. Ja imam ovakvu iz Terranove, kao onu malu tlačericu za tablet. Gdje sam ja to stavila, gdje to stoji? Samo moment. Našla! Jel da mi je slično? A ne znam koliko se slaže. Da, vidiš kako? Jebote isto, majka mi moja, ovo je ladno isto, pogledaj. I s druge strane ima ovaj kao neki malo nadrž, ali ovaj baš koji je plavi, bukvalno je to. Znači, predobre! Uglavnom, to je prva stvar i nadam se da vam se dopada. Da, inače nisam rekla, znači to sam kupila sa sajta Pretty Little Thing, gdje ima, u suštini ne volim taj sajt toliko, zato što ima jako puno klasičnih stvari, ali možeš da nađeš stvarno da ubodeš tako jednu zanimljivu i alternativnu stvar koja onako totalno odskače od svega drugog, tako da vredi pogledati na tom sajtu ponekad šta se dešava i šta ima. I stvarno mi je super usluga, znači ova jakna mi je stigla bukvalno u roku od 2 nedelje, možda čak i kraće, da. I još jednom, znači, ko kupuje online, ko kupuje iz inostranstva, znači ja ne mogu da vam garantujem, nemojte me pitati dole u komentarima koliko košta carina, koliko košta ne znam šta, znači ne znam, jednostavno, bukvalno, meni nekad naplate 200 dina, nekad mi naplate 6.000, nekad mi naplate 2.500, znači stvarno, jednostavno. Smanjim kompjuter, onda se uključi telefon. Nema me bre, nisam tu. Znači stvarno ne znam. Što se tiče shippinga, to sve zavisi od sajta do sajta, tamo vam piše tipa ako prevadneš, ne znam, $50 ili recimo $200 ili šta već je besplatan shipping, zavisnosti od sajta do sajta, ali što se tiče baš konkretno
kod nas ovih graničara i carinara stvarno ovaj, to vam ne mogu pomoći. Ok, idemo dalje. E, sljedeća stvar. Jo, znači ovo kad sam, pazi ako samo ću vam gledalo magiju. Da li možete da verujete šta je ovo, to je da verujete, da pogodite. Da li možete da verujete šta je ovo? Ovo je nešto što je, ne znam, moja duša u tašni. Znači... Oh my god, pogledaj ovo! Znači, vidite kako je dobro! Ha! Znači ako, prije svega, vi znate kad sam radila ono What's in my bag, da sam vam pokazala da stvari držim u rancu, ja stvarno najviše volim rančeve da nosim, nisam nešto za tašnje, mislim volim ja ženske tašnje, ali i ne kažem da ne nosim nikad, sve to stoji, nekad volim da budem ono dama i fina i tako to, ali najviše volim rančeve da nosim, stvarno najviše može da mi stane, najudobnije mi za leđa, ne znam, nekako se najbolje osim, nebitno, uglavnom. Ovaj ranac je moje zlato. Ovo je nešto prelepo, prelepo. E, ovo sam dobila od Ivana i ne znam, ovo ne mogu da vam kažem. Ovo mislim da je on meni poručio iz Belgije, ali ne znam, znači stvarno... Ove, a što se... Ja, da, nisam neka za ovo sam platila... 30 funti. Mislim da je tako. Zaboravila. Uglavnom, ovo sam dobila divana, tako da ne znam stvarno odakle je ovo proizašlo. Ove, ranac je prelep, pre. Evo recimo naspram moje glave, koliki je, stvarno velik. Nazad izgleda ovako, imaš ove. Ono što mi se sviđa jeste da je baš, znači, apsolutno je kvalitetno urađen. Ovakvi ranci tipa kineski, šta znam, su uvijek od neke najužasnije, najtanjeg tog materijala, tvrdi, kabasti, onako izriba se to jako brzo, ovaj holo, momenat i tako dalje. Ovo netačno osjećam po njemu da je quality. Ove su skroz presvučene ovdje sa divnim sunđerom koji ove upija znoj, onako baš su mekane i ovaj, evo ovdje piše spiral. Da, spiral, pa sad koga zanima. Ja, pogledaj ovo. Ovdje na ovom rancu piše spiral.uk, tako da ne znam sad, uglavnom, eto, možda ima na tom sajtu, ne znam, nisam ni provjeravala. Uglavnom, znači, ima napred ovaj veliki džep, jel te možeš da staviš koješta, ima ovdje ovaj veliki, imaš dva ova tizera i unutra izgleda ovako, ima svega. Ove, i imaš gore ovu kao ručku, tako da ne znam, ja ovo kad sam vidjela odlepila sam i oduševila sam se i ne znam, znači jako mi se dopada i sviđa mi se što tako je nekako, nije ni golden rose, nije ni srebrni, nije ni zlatni, nego sve nekako pomješano bukvalno. Zatim, sljedeća stvar koju imam da vam pokažem jeste nešto preslatko, a to je ovaj S&M choker koji je također kao neki holo i neko ludilo. Ja ne znam, znači da li sam vidjela nešto slađe od ovoga. Mogu vam reći da je jako, jako udoban. Ima nazad ove kao kopče i sad ti to možeš, jel? U zavisnosti od toga koliko imaš vratinu. Sad ću to vam pokazati. Da vidite kako to meni stoni. Sviđa mi se što, mislim, ja mrzim ovdje kod nas ovi čokeri. Katastrofa kako prave ove. Jo, vidi kako je dobar. Jako se lako namješta i to je ono što mi je preslatko. Druga stvar, ove boje bukvalno se slaže sa svime. Bukvalno sa svime se slaže na farmerice, na belu majicu, na crnu majicu, na šta god hoćeš. Jako je slatko i ja sam oduševljena. Zatim, sljedeća stvar jeste ova predivna majica. Sad ću vam reći, ovo je Sugar Pills. Da, to je ovaj poljski brand Sugar Pills.
preslatko, preslatko. Na majici piše Savage i majica je skroz onako plišana. Ima 3/4 rukave. To je ono što mi je preslatko vidio. Kako se ljaši! Evo ga, izgleda ovako. Znači, ide mi onako malo ispod struka. Nije jako dugačka, ali nije ni crop top, nego malo više na dužu foru. Sviđa mi se što ima turtleneck, sviđa mi se što je ova kao neka mini rolkica. Jako je slatko, preslatko vidi ovo i piše Savage. Ah, ju, što cute! Ovo definitivno možeš da nosiš uz sve, uz farmerice, možeš da nosiš uz neke kao blesave pantalone, neki, ja volim da uklopim tako neki blesavi dizajn, tipa ne znam, nosila bi ovo i ispod bi nosila neke crno-bele u kocke ili tako nešto opičeno, ne znam, ali da bude onako nekako girly, ali da bude malo nekako alternativno, ne znam, jako je prijatan ovaj materijal, da, to je isto nešto što što moram da kažem i ne znam, jako je slatko, sviđa mi se to što piše Savage, znači, tako da to je to. To sam također dobila, a ovu stvar sledeću, ovu stvar sledeću koju ću vam pokažem sam sama sebi kupila. Znači, ovo su moje prve vansice ikada. Ikada. Nikada ranije nisam imala vansice, uvijek sam nosila, jako volim, znači to sam se naložila, bukvalno sam kupila i mami i svima, one Skechers Memory Foam obožavam, znači nosila sam ih cijelo leto i prošle godine i ove i vidjet ćete, kupila sam još neke stvari iz te kolekcije u nekom od sljedećih videa. Uglavnom, ovo su moje prve vansice i naravno da izgledaju ovako kako izgledaju. Ovo su vansice koje nose sirene, znači ovo su mermaid vansice. Preudobne su. Ja sam mislila da će biti mnogo tvrđe ovo, jer kao što sam rekla, navikla sam na Skechers, navikla sam na taj memory foam, ja volim da mi bude udobno, ja ne mogu da hodam u nečem što mi je tvrdo i što mi nabija petu i sve više i više, to jest sve manje i manje me privlače Converse patike, mislim cipele uopšte, baš zbog toga, mada ja sam ono kao Converse, nosim cijel svoj život i to mi je omiljeni brand, ali nisu naravno kao memory foam, jel, ali su ok i dosta su savitljive i prijatne su unutra, tako da ne znam, znači ovo bukvalno možeš da uklopiš u sve, ono totalno su nekako univerzalne i ne znam, oduševljena sam sa ovim što ima ovo ovako, bukvalno kao neka krljuš ti izgleda, kao neki, ne znam, ono, skroz je na taj fazon. Možda, ne znam koliko mi se sviđa ova bela, to me uvijek kod tih vansica nekako odbija, to je ova bela linija. Ja bi više volila da je ona nekako, ali to su ipak vansice, onda ne bi to bile vansice, ne bi to bio taj dizajn. Ne znam, nekako prve su mi, pa još nekako treba da se naviknem na njih. Tako da, eto, to je to, svakako, naravno, snimit ću vam izbliza da možete da vidite konkretno kako izgleda taj pattern. Jako su slatke, preslatke, jer to mi je baš i bilo nekako ono šok kad sam vidjela. Inače, kupila sam ih na sniženju, platila sam ih 2000. To mi je bilo malo onako kod tih vansica što nekako imaju baš te neke klasične dizajne, uz neke klasične boje, dosadno. I ove kad sam vidjela ovako šarene sa tim holom, malim štjelkicama, ono totalno sam odlepila, baš se iznenadila, rekla ajde konačno da probam vansice i zato sam ih kupila. Ovaj poklon sam također dobila od Ivana, ovo mislim da je još uvijek aktivno na njihovom sajtu, znači ovo je Real Techniques set za obrve. Definitivno nešto što mi treba, ja sam juče sređivala moje obrve. Zašto ja stalno ispadam iz kadra, šta mi je? Juče sam sređivala obrve, ne znam, ja imam jedan problem sa tim obrvama, a to je da, i to ste mi vi 100 puta mi govorite u komentaru, Vina, jedna obrva ti je višlja od druge, ja ih znam da je višlja i ne moraš mi to govoriti. Joj, koliko me to živcira, mene živcira, ono kad, jer ne znam, prosto tako mi je lice, prekinula se kartica. Desna obrva, ja ne znam sad koliko se to vidi, ja sam dala sve od sebe da poništim i da je
Dobro, sad ovdje ja vidim lijevu, ali vi vidite... Da. Vi vidite kao... Čekaj, dok matematika proračuna. Molite da mi prikazuje skroz drugačije. Ove, ja ću ovako da držim dok pričam. Znači, ova desna obrva, ja kad pričam, nju stalno dižem. Nesvesno, nesvesno. I onda, valjda ne vem, prosto mi je takvo lice, ali nijedna polovina lica nije jednaka na bilo kom čovjeku. I, a meni je baš izražena ova desna strana da mi je ovako podignuta, ali vam je spuštena. Jednostavno, ne znam, prosto to je tako. I onda ja pokušavam sve što je u mojoj moći da nekako nju spustim, ali ne znam. Uglavnom, nadam se da će mi ovo pomoći. Kao što sam rekla, juče sam sređivala, bukvalno ja ne znam, ako si jedno sat i po vremena sam sređivala obrve, to je bilo, meni treba kosilica za moje obrve, ali bukvalno. Uglavnom, ovdje dobiješ makasi sa zatupljenim ovim vrhom, dobiješ divnu pincetu i dobiješ ove tri, dobiješ ovu četkicu koju ja redovno koristim i dobiješ ove dve male. Iskreno da kažem, ima ovdje ova sa ovim kao neki debljim, ne znam koliko ću nju koristiti, ovu zadnju, ali u suštini, jako sam sretna, imaš kao onaj pauč iza beli, svakako ću vam to sve usnimiti da vidite. Mislim da ovo još uvijek ima kao što sam rekla na njihovom sajtu, tako da možete tamo da pazarite i ne znam, sigurna sam da će mi ovo baš poslužiti, jer stvarno, što se tiče obrva, mi treba 1000 preparata i 1000 instrumenta. I još jedna stvar, u vrijeme kada je bio moj rođendan, bilo je sniženje znači ovih NYX olovaka u Aleksandru, ne znam da li još uvijek to traje ili ne. Uglavnom, ja sam pokupila najlepše moguće nijanse koje sam mogla da nađem i oduševljena sam. Uzela sam jednu, mada sad treba da napravim jedan pazar kod njih, nemam više one Black Bean. A to mi je, Black Bean mi je za jesen i zimu, za Smoky Eyes, ja moram imati taj Jumbo Pencil, onaj crni Black Bean, jer toliko je, to stvarno svima preporučujem, jako je kremast, jako se dobro blenda, smađuje, znači savršenstvo. Uglavnom, Jumbo Eye Pencil u nijansi Cucumber, ovo je bukvalno nijansa kao ovo što imam ispod očiju. Kao što sam rekla, nisam još otvorila, ovo ću sve da otvorim i da svočam. Još jedan Jumbo Pencil sam uzela 620 bronze. Ova je, ne znam, koper boja, nešto što ja obožavam. Ima još jedna koper boja, a to je ova 705 Jumbo Lip Pencil, znači nismo više u olovkama. Ja ne znam koliko meni stoji ova boja, ali meni se toliko sviđa ova boja da ću ja nju da koristim i za oči i za sve živo. Jednostavno, morala sam te uzmem. Nisam nikad probala te njihove Jumbo Lip Pencils. Uzela sam 706 Gold varijantu, sve su sedev, i uzela sam ovu 714 Sable Bronze. Ona mi je jako interesantna, interesuje me kako će to meni da stoji. Naravno, snimit ću vam sve live swatchove na meni, čisto da vidimo kako izgleda. Ali eto, uzela sam dve ove i dve za usne i to je to. Sve sam vam pokazala, znači, u suštini, to je skoro sve što sam dobila. Za rođendan dobila sam još neke stvari, ali naravno to nije moglo da čeka. Video i moj godišnji odmor. Nadam se da ste uživali, nadam se da vam se dopada. Ako uspijem da vidim gdje je Ivana našla terenca, ja ću vam staviti svakako dole link da možete to da poručite. Ako ne, stavit ću ono što imam i što znam. I kao što sam rekla, bilo je davno, zaboravila sam koliko su mi naplatili carinu za kad je stigao. Sorry. Tako da to je to. Ljubim vas puno, mine moje. Ostanite mi happy, nasmejane, srećne. A mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!